Benson. Idemo ovaj pop star. Ajmo, hop. Please. Ruši. Ruši dole. Stav gore. Idemo još jednom kopiti, brže, stav. Ajmo, hop. Ruši. Idemo lepke, stav, dve za dve, na grudi. Priđi. Ajmo, hop. Priđi, puci. Stav gore. Idemo odraviti se, vidiš. Ajmo, hop. Priđi. Stav gore. Tiše, stav. Udarac u glavu od ovog odbrana. Idemo, hop. Klizni, ruši. Stavo je. Pato po struka. Kreći. Idemo, hop. Udari, dum, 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 dum. Kreći, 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 kreći. Kontrola. Stavo je. Dve za dve prolaz, stav. Idemo, hop. Prođi. Ruši. Dobro, žuti, sedite. Izađe naranast. Naranđasti. A mi je brzo naranđasti. Da, ostanite stari da idu. Naranđasti, poređi nikom, brže, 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 brže. Sedi dole, žuti. Žuti, izađite napolje, žuti, možete slovo. Dok vas ne pozovemo. Dok vas ne pozovemo, ostaje dalje. Naranđasti. Spav, zauzmi. Pa nema pak, idem tamo, brže. Tiše, tiše. Idemo odbranu udarcu glavo do ozgo, stavi. Idemo, hop, klizni dole. Ruši ga joga. Stav gore. Idemo, jedan. Ruši ga vaš. Stav gore. Odbrana od pata za dva ramena pozadi. Brže, brže. Ajmo, hop. Treći, ruši dole. Stav gore. Odbrana od sječenja uz nogu. Pozdravi se. Ajmo, hop, sjeći, sa dve ruke. Idemo još jedno sjećenje uz nogu, sa dve ruke lijepo, počučni, počučni. Šta ti hoćeš, napolje ti ideš. Pozdravi se, jedan, idemo, hop, dobro. Stav gore. Odbrana od... Udača možem u stomak od ozdo. Idemo, jedan, puci nogu, šamar, ruši. Idemo još jedno brže odmoreći, ovo je sporo, ajmo ponovno, stavamo, brzo radi, pljas, pljas, pljas. Ajde, ajde, pakuj me! Čekaj, je može? Može! Idemo, hop, pljus, puši! Puši, pljus, stav gore, odbrano šamara, priđi, blizni, hop, puši! Brže ovo radi, još jedno brzo radi, sporo je bilo, Nemanja, živni malo. Idemo, Nemanja, hop, to! Stav gore, naranđasti izađite dok ne pozvajte, izađite. Ajmo naranđasti izađi, pozvat ćemo vas. Zeleni izađi. Brzo. Mlađi zeleni, mlađi, stav, stari onda napadaj, stav. Priđi, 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 odvojite ih malo, radite se širite. Lazara pozadi, odvojite. Stav. Odbrana od šamara nogom u glavu. Idemo, jedan, hop, puci. Stav gore. Idemo još jedno. Stav. Idemo, hop. Stav gore. Odbrana od šamara rukom u glavu. Korak okret radite. Korak okret, počuš. E, idemo po redu, radi prvo ti, Katarina. Hajde, hop. Ruši ga, ruši ga. Glavu. Stav gore. Treba ga pljusneš te. Hajde, nađu, lupi ga, hop. Drešti ga. To, nađu. Hajde, hop. Hajde, Rusavić. Hop, ruši je. Hajde, Lazo. Hop. Ruši, ruši. Stav gore. Dobro. Odbrana od škotnice. Idemo svi zajedno škotnicu da radimo. Hajde, hop. Treći. Stav gore, idemo još jednom škotnica, požuri, stav gore. Stav gore. Idemo, hop.
Там горе. Отрана от пата за бари вера спреда. Став за узми. Идемо. Хоп, повуци ногу, развуци. Убаци главу. Руши долу. Отрана от ударца в главу, дозго вртимо. Вртимо, окрещимо. Ајмо, хоп. Окрещи, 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 окрещи. Руши долу. Ајмо, ще едно брзо воду радимо, да брзо вртимо. Ајмо, хоп, врти. Никола, узи ти овај твој колаж за црни, или ако је то три фунојчки кузи, овако је седиш. Ајде. Пусти да Никола прође фунојчки. Става горе. Става горе, добро. Седи за овај. Чекай, чути Никола. Тише, став. Тише, ај седи ти овај, ти како ќе да нападати макро. Нападај мај. Нападај мај, преќе сам. Ravno radimo, deco. Radi kosta ravno. Babić uzeti pešačku dozvolu za koračka dva. Ajmo, ravno. Kruši. Ravno. Nego šta, stav uzmi, počuši pa sto. Ajmo, upeška. O, uci ga pa sto. O, uci ga. Sunce, ti moj ljubi. Ajde, Majo, ti. Ajde, uci, uci, uci. Ajmo, ide ruka kao šana. Ponovit ćemo. Stav za uzmi gore. Idemo stepan. Hop, zvuci stepan. To stepan. Pruši ga dole. Kosta lepše uradi. Drži ravno tiješ. Ajde, hop. Vrti ga, vrti ga. Pođi. Crno dole. Tako. Majo, ide kao šana. To, hop. Zvuci ga. Ajde stepan. Hop. Kako ga hvataš? Idemo sad. Sredine, stari kojeg. Izlazi ga terima. Brži, brži. Ti ja dam tebi. Zadnji nogu hvataš. Ukršte nogu hvataš. Ajmo, hop, ukršte nogu. Da ste zbudili. Dobro, idemo hvat za hranu pozadnje, tražimo lakat. Tražimo lakat. Ajmo, hop, traži lakat. Traži lakat. Stefane, vuci. Stav gore, idem još jednom, gdje ti stav, šta grizneš, ti može. Daj me, stav duže. Kreni u bravo, kreni leđa, kreni leđa. Idemo, hop. Kontrola, lepo kontrolu, kosta. Stav gore. Odbrana od... Od pata za kragnu unutra, šamar, stav. Pate za kragnu unutra, šamar. Odalji se, bre, odalji se. Korak okre. Prvo radi kosta, korak okre kosta. Ruši. Majo. Stefane. Dobro. Odbrana... Spolja idemo, stav, pate za kragnu. Idemo kosta. Hop! Kontrolu, kosta, idemo, hop, kontrola, kontrola Majo, nemoj ti spada ruku, ajmo, hop, drži ruku, drži ruku, drži, drži, stav gore, dobro, smo sve uradili hvala. Da, mi smo reveri. Da, hvala za reveri, za ruku, pozdrav, jesno, ajmo, drži, drži, drži ga, ajmo kosta, hop, ajmo Majo, hop, ajmo Stefan, hop, glavi, napadaj Maju. Ovo je što pravići. Stomak, kretaj, ajde, kreći se Maju. Stomak, ajde, hop, napadaj Maju. Hop, ajde, hop. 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 Kosta, izvolite, ajde, hop. Gdje ćeš u njega kosta, hop. Hop. Ajde, hop, kosta. Hop, kosta. Hop, kosta. Dobro, ajde ste. Hop. Ajde, hop, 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 dobro plavi, izađite, sačekajte, hop.